Posle duže vremenske pauze vraćamo serijal Moj projekat. U večerašnjoj epizodi gledat ćete BMW kockicu Cabrio koja je kompletno restaurirana. U avgustu ekipa iDoc Media je posetila Vrnjačku banju zbog jednog retkog automobila. Momci poznati po YouTube serijalu Moj projekat nisu odoleli BMW E30 kabrioletu. Ovde smo došli da snimimo za naš serijal koji se emituje na YouTube-u pod imenom Moj projekat. Radimo baš ovaj automobil, u pitanju je BMW E30 serija 3, koja je potpuno restaurirana. Njih je sve manje i manje jer je to star auto i jako je retko naći ga u ovakvom izvanrednom stanju kao što je ovaj ovde. Ekipa Vrnjačke televizije tom prilikom posetila je session u radionici u Ruđincima. E30 je druga generacija serije 3 koja se proizvodila od 1982. do 1994. i zamenila seriju 3E21, koja je obuhvatala kupe i kabriolete. Kupe, dobro očuvani, sa originalnim delovima dostižu cenu novih automobila. iDoc Media u avgustu je snimila ovaj BMW za emisiju koja se juče pojavila na YouTube-u. Kada je reč o BMW E30 kabrioletu, priča je počela u radionici Vladimira Bogojevića, mnogo pre avgusta. Moja ljubav prema automobilima krenula je 95. i 96. godine, kada sam prvi put otišao na autotrke Beranovac i tu mi je privukla pažnju Honda Integra, koja je u to vreme nekad bila pojam i dan danas je taj auto pojam, i onda sam krenuo da sređujem automobile. Prvi auto mi je bio Ford Escort XR3 i onda sam sa njim krenuo i nastala je cijela ova priča koja je krenula sad da se dešava. Model E30 predstavlja drugu generaciju vozila BMW serije 3. Zbog svog izgleda u narodu je dobio nadimak kockica. E30 je i prvi model automobila koji je bio dostupan sa dizel motorom. Iz radionice Vladimira Bogojevića izašao je kompletno restauriran i vraćen u fabričko stanje sa originalnim delovima, što mu je znatno podiglo cenu. Pored mene se nalazi BMW E30 serije 3. Imao sam zadatak preko drugara koji me zamolio za njegovog brata da nađem primjerak u Srbiji koji bi restaurirali, koji će kasnije da ide za Španiju i da se vozi u Španiji. Prošle godine u martu mesecu smo našli auto kod nas. Auto sam kupio, dovezo sam i onda smo krenuli razradu planova šta će se raditi na autu, kako će se auto raditi, gde će se farbati, koji će točkovi biti na autu, i rađena je komplet restauracija automobila. Krenuli smo jedno po jedno, pravili smo planove da auto što pre bude gotov. Bio je plan nekih 2 godine auto da se radi, ali auto je urađen za 1 godinu i 3-4 meseca, je završen auto, kompletna restauracija. Jedan od dragulja, registrovan na VB tablice, prošao je sve testove, pa i brdsku vožnju, a svoje putovanje završio je kod kolekcionara u Španiji.